Nije mi lako, kao što možete primetiti, ja sam iz Skoplja, ali pričam na srpskom. Jeste primetili to? I pritisak mi je otprilike, najveći pritisak, najveći strah za svih ovih 8 godina karijere mi je bio da nastupim u Makedoniji. Zato što ja sam se kao mali odselio odavde. I bio sam, šta ako nastupim u Makedoniji i pričam na srpskom, bit će kao moj ujek što je otišao u Australiju i dođe, gleda kuće i kaže dog, jedi go, znaš, jebote, dog. Rekao, zajebavat će, znaš, i rekao, sad, zvao sam i oca, živi on u Skoplju ovde, rekao, dolazim, nastupam u Skoplju. Ke zboriš na makedonski? A ne, 8 godina radim stand-up na srpskom, nije mi lako, razmišljam tako, mnogo ubav jazik si imam, zašto? Ne, moram da pričam na srpskom, tako mi je lakše, neću da pogrešim, snima se za televiziju, nije lako.